pozdrav ljudi, pozdrav. Ovo je klip nakon mnogo vremena. Klip nakon mnogo vremena. Znači, ljudi, prvo da vam se zahvalim na 62 suglasa. Da nego je to sad 62 suga, šta se sad zahvaljuješ, nije bitno. Znači, meni je dobro, tebi što nije dobro, ako ti nije dobro što gledaš, ako ti nije dobro, šta ću ti, meni je dobro. Ako ti je dobro, ti lajkuj video. Znači, ljudi, danas ćemo pričati savjete kako početi snimati na YouTube-u, šta treba uraditi. Na početku ovaj klip neće biti dugačak, jer što nisam nešto pripremio specijalno. Možda danas, možda izađu 2 klipa.